Sport, rekreacija i zdrav način života bile su glavne teme na današnjem javnom času uličnog vežbanja koji je održan u osnovnoj školi Stevan Jakovljević. Ovim povodom je Strahinja Radojević, streetlifter atleta, kroz različite aktivnosti pokazao paraćinskim osnovcima pravila način vežbanja i skrenuo pažnju deci zašto je važno baviti se sportom. Odlučio sam da im predstavim osnovne vežbe kao što su sklek i čučanj, da im skrenem pažnju na formu, da im skrenem pažnju da ne bi došlo do bilo kakvih povreda ako će neko da se bavi time i da vidim naravno da što više ljudi pokrenem da se bave sportom jer je to najbitnije i konkretno moj cilj je da izdvojim što više talentovanih đaka kojima mogu da pomognem da unaprede svoje sportske veštine. Iako je ideja za promocijom street workouta pokrenula saradnju između Strahinje Radojevića i nastavnice fizičkog u ovoj školi Snežane Marjanović, njihova zajednička zamisao bila je da deci približe fizičku aktivnost, koja po njihovom mišljenju poslednjih godina jenjava među mladima. Prosto ova današnja tehnologija i sve ostalo je dosta sputalo tu decu, sve manje i manje se deca bave sportom, sve smo više zastupljeni nekim sedećim poslom, pa i mi odrasli. Znamo, ne ponovila se ona online nastava i sve ostalo, gde su deca dosta toga izgubila. Ne kažem samo tada, ali prosto ta tehnologija i danas je uzela maha i deca se malo kreću, malo ima aktivnosti, što sve doprinosi lošem zdravlju. Znači, prosto da se ta aktivnost vrati. Da li je to šetnja, vežbanje, bavljanje nekim određenim sportom, ali da je neka aktivnost. U pokaznim vežbama učestvovalo su deca 8. razreda kojima je Radojević pokazao pravila način izvođenja skleka, čučnja i mnogih drugih vežbi. Iako među ljudima vlada misao da se deca već dugi niz godina sve manje bave fizičkom aktivnošću, odgovori dečaka i devojčica ipak dokazuju suprotno. Bavim se odbojkom u klubu OK Borac. Mislim da bi deca trebalo da se bave sportom i zbog fizičke aktivnosti i zbog zdravlja i ja sam upoznala nove drugarice. Treniram tenis u Ćupri. Bitno je da neko bude aktivan. Ja se bavim košarkom zato što mi se sviđa sport. Tako dete treba da se razvije da i sport uči dosta, uči timskim radom. Bavim se fudbalom već 8-9 godina. Mislim da je važno da bi bio fizički spreman za bilo šta, da bi mogao da trči, da bude u treningu uvek. Treniram fudbal u FK3-u. Prvo što je zdravo, drugo što je zabavno i ako mu lepo ide u tom sportu, može da i uradi nešto dalje sa tim sportom. Street workout je poslednjih godina doživeo ekspanziju, te su mladi sve više zainteresovani za njega. Ovaj sport se zasniva na jačanju svakog mišića u telu i u bukvalnom prevodu znači ulično vežbanje, odnosno vežbanje sa celokupnom težinom tela. Malo modifikovani sport street workout jeste street lifting, koji zahteva 4 osnovne vežbe gde sam i pre pričao o tome. To su propadanje, zgib, ruski zgib i čučanj koji se radi sa maksimalnom kilažom. Po mom mišljenju i tekako jeste zastupljeno, samo što većina ne radi na pravi način. Dođu, ne zagraju se, dođe do povrede, odustanu, prva upala pa odustanu. Tako da baš zbog toga je moj cilj da im skrenem pažnju, da im pomognem što više, da nastave da se bave time, jer je street workout može da bude i sam za sebe sport, a može da bude naravno i pomoć za apsolutno svaki sport jer se jača cijelo telo. S obzirom na to da se bliži dan osnovne škole Stevan Jakovljević, ovaj čas street workouta samo je jedna od mnogobrojnih aktivnosti koja prethodi obeležavanju svečanosti dana škole.